Poštovani predstavnici medije, poštovani građani Republike Srbije, ja ću danas reći nešto vezano za raspravu koja je na dnevnom redu u pojedinostima o zakonu vezano za izgradnju Moravskog koridora. S obzirom da ne učestvujemo u raspravi u parlamentu, iskoristit ću priliku da ovde u holu kažem nekoliko reči vezano za ovaj jako važan po meni zakon. Naime, što se tiče izgradnje Moravskog koridora, ne treba posebno naglašavati koja je važnost tog autoputa. Dakle, taj autoput koji će spojiti centralnu Srbiju sa koridorima 10 i 11 je jako važan i neupitno je to da li njega treba graditi ili ne. Za 500.000 ljudi koji žive na tom području za dalji razvoj infrastrukturu u centralnoj Srbiji, tu nema nikakve dileme. Ovde je ključno pitanje kako i na koji način vlada Republike Srbije aktuelna danas realizuje ovakve važne, značajne i kapitalne projekte za Republiku Srbiju i za njene građane. Ja sam predlagao prošle nedelje da se ovaj zakon povuče sa dnevnog reda iz prostog razloga što ima mnogo stvari koje su protivrečne jedna drugoj. Naime, u obrazloženju ovog zakona se u jednom delu kaže da će da se formira radna grupa za izbor strateškog partnera za izgradnju ovog autoputa, a ministarka Mihajlović je 15. oktobra 2018. godine već potpisala memorandum o razumevanju za izgradnju autoputa Pojate Preljina sa kompanijom Behtel. Dakle, neki koraci nisu sinhronizovani. Sa druge strane, postavlja se pitanje pravne regulative i poštovanja pravnih i zakonskih procedura prilikom izgradnje i ugovaranja izgradnje ovog koridora. Dakle, u Srbiji postoji zakon o javnim nabavkama, postoji zakon o javnom privatnom partnerstvu, postoji drugi prateći zakoni koje ova vlada i ova vlast koja je usvajala te zakone ovoga puta stavlja ad acta, jer se usvaja jedan novi zakon koji treba njih da potre. Još jedan lex specialis koji smo imali prilike da vidimo i na primjeru Beograda na vodi i nekih drugih velikih kapitalnih projekata, kako bi se na jedan netransparentan način trošile pare građana Srbije. I to je suština. Dakle, potpuno netransparentno, bez javnih nabavki se bira izvođač i ugovaraju poslovi kao što je ovaj, čija je vrednost nekoliko stotina miliona evra. I kada čujemo od premijerke koja na preskonferenciji povodom godišnjice vlade Republike Srbije kaže da u Srbiji postoji vladavina prava i da zbog toga ona neće smeniti ministra Lončara na osnovu navoda gospodina Milovića, jer bi to značilo da ona udara na instituciju vladavinu zakona, a ja je pitam da li će isto postupiti kada je u pitanju vladavina zakona i prava i kod ugovaranja izgradnje Moravskog koridora. Gde je sada vladavina zakona? Gde je sada vladavina prava? Pa da kažem, mi imamo zakone. Mi smo predložili kao vlada i zakon o javnom privatnom partnerstvu i zakon o javnim nabavkama. To se ne poštuje. S druge strane, još veću sumnju budi vrednost. Ja ne mogu da verujem da u Srbiji danas nije tema zašto je Moravski koridor danas, 2019. za 300 miliona evra skuplji nego što je bio 2013. godine i 14. Ista institucija je radila projekat. S tim što tada, 2013. godine, CIP je završio projektnu dokumentaciju i vrednost procenjena CIP-a je bila 500 miliona evra. Ponuda kineske kompanije za izgradnju Moravskog koridora je bila 520 miliona evra u paketu sa Fruškogorskim koridorom koji je koštao još 122, ukupno 642 miliona evra. Potpisan pregovor, potpisan predugovor na taj iznos. Danas ministarka bez projekta, jer u ovom zakonu se jasno vidi da projektna dokumentacija još uvek nije završena za najveću deonicu od Kruševca do Adrana, potpisuje memorandum o razumevanju na 800 miliona evra i sa druge strane predviđa kreditno zaduženje ovim zakonom građana Republike Srbije na 800 miliona evra. Pa vi ste dužni, gospodo, da građanima Srbije date odgovore na šta trošite njihov novac. Pa to je valjda normalno. Građani Srbije su svi mi uplaćujemo novac u budžet
i opozicija i vlast i svi ostali građani Republike Srbije. Pa valjda je normalno i prirodno da opozicija postavlja pitanja, a da vlast na ta ista pitanja odgovara. Nažalost, ja mesecima pokušavam da dobijem odgovor od resorne ministarke gospođe Mihajlović ili premijerke zašto je cena izgradnje skočila za 300 miliona evra, tog odgovora nema. Ili je to neki paušalni odgovor, ili napad direktan na opoziciju, kako mi smo protiv izgradnje Moravskog koridora, mi ne volimo Srbiju, mi ne volimo građane Srbije, i tako dalje. Dakle, odgovorite na pitanje. Ja to pitanje postavljam kao neko ko živi u tom delu Srbije. Ja živim u Trsteniku. Postavljam pitanje u ime građana koji se raduju tom autoputu. Ja se njemu radujem. Ali ne mogu da ćutim na činjenicu da ćemo potrošiti 300 miliona evra više. Za tih 300 miliona evra je moglo da se izgradi 7000 stanova za građane Republike Srbije koji su socijalno ugroženi. Moglo je da se nabavi 3, odnosno 4 najsavremenije svetske mašine za lečenje tumora. Jedna košta 35 miliona evra, Srbije nema. Pa i sam predsjednik Vučić je rekao da postoji neko svetsko čudo, da će se potruditi da ga nabavimo i da ga Srbija ima za lečenje tumora i drugih malignih oboljenja. To košta 35 miliona evra. Pa mi smo mogli da kupimo 6 takvih uređaja. Da ne skupljamo novac više SMS-om za lečenje naše dece i građana širom sveta, zato što to nemamo u našem zdravstvenom sistemu. Pa izgradnja centra za lečenje X nožom i opreme je bila 6,5 miliona evra. Pa pogledajte šta mi radimo. To je suština mog pitanja. Pa nije istina da sam ja ili bilo ko protiv izgradnje bilo ko koridora ili bilo čega u Srbiji. Ali sam protiv toga da se na jedan koruptivan način zbog bogaćenja pojedinaca ili određenih grupa troše pare svih građana Republike Srbije. Shodno tome, s obzirom da ja nisam dobio odgovor za sve ove dane i mesece koliko postavljam ovo pitanje, ja pozivam medije, zaista, nije bilo davno 2013. godine kad se o tome uveliko pričaju. Pa da malo kroz istraživačko novinarstvo dođemo do toga kako je tada to koštalo 300 miliona evra, a pozivam tužilaštvo, republičko javno tužilaštvo i sve druge nadležne institucije da oni ispitaju ovaj slučaj i da oni utvrde zašto je projekat poskupeo za 300 miliona evra i zašto se sada ugovara i podiže kredit za izgradnju Moravskog koridora na 800 miliona evra. Mi smo kao poslanička grupa Socijaldemokratske stranke i Narodne stranke podneli jedan amandman vezano za ovaj zakon kada smo shvatili da ovo neće biti skinut sa dnevnog reda, da barem koliko toliko ga svedemo u pravnu normu, normu vladavine zakona u Republici Srbiji. Predložili smo da se taj član 17 koji se tiče načina izbora strateškog partnera i zaključenja ugovora sa strateškim partnerom, kao i izbora stručnog nadzora, da se sprovede u skladu sa zakonskim propisima o javnim nabavkama kako bi se obezbedila transparentnost, kako bi se obezbedila i konkurentnost nekih drugih firmi koje bi možda bile zainteresovane da učestvuju na izgradnji ovog koridora i na taj način podizanje konkurencije bi se verovatno i dobila povoljnija cena. Ja znam da oni neće usvojiti ovaj amandman zato što je ova priča već dogovorena, to su ti dogovori netransparentni iza zatvorenih vrata gde pojedini ministri i funkcioneri u vlasti Republike Srbije dogovaraju kako god oni hoće, raspolažu sa državnim novcem kako god oni hoće, smatraju da nikome ne duguju nikakve odgovore i zato se na kraju Srbija i nalazi ovde gde se nalazi, a čini mi se da smo krenuli poprilično pogrešni put. Zahvaljujem. Izvolite ako ima možda nekih pitanja vezano za ovu temu. Ako nema, to je to. Hvala.